želim da iskažem veliko zadovoljstvo da smo, eto, mi po prvi put u jednom ovakvom projektu i to kao vođe projekta, što nam daje velike i pruža velike mogućnosti za neke dalje saradnje sa, nadam se, sa ljudima i opštinom Montana, a i sa nekim drugim opštinama, na zadovoljstvo svih nas, posebno dece i roditelji nastavnika koji radimo u tom opštinom obrazovnom procesu. Projekat moderne ustanove mi ćemo realizovati u osnovnoj školi u Karadžiću i studijnom odeljenju Milan. Naime, radi se o projektu vrednosti negde oko 100.000 eura, gde ćemo ta sredstva trošiti na renoviranje celokupne zgrade i na nabavku novog nameštaja i nova sredstva informacijne tehnologije koja će olakšati celokupan život i rad svih partnera u našem Milanu, odnosno u školi. Ja bi toliko želim da se zahvalim i opštini Montana i posebno Mariji koja je eto bila tu da nam pruži celokupne informacije i da podršku da istrajemo u tom projektu koji eto već čekamo 2 godine i više i sretni smo da smo dočekali da i realizujemo taj projekt. Hvala još jednom svima koji su u bilo koji način pružili i da eto neku pomoć u ostvarenju naše želje, a i realizacije ovog projekta.